Već 5 dana na popularnom Mihajlovcu uz reku Savu veselo je i živo. Iz gotovo svih krajeva Srbije dolaze posetioci da vide šta je to posebno na Šabačkom vašaru. On počinje već pre 7 do 10 dana, tako da traje i ima se vremena i doći i raditi i sve uglavno. Ima za svakoga ponešto, i zabave i da se kupi, eto. Te mislim ima dušu kao što drugi nemaju. I da Šabac ti je dovoljno aktivan po toj temi da razvije kult Šabačkog vašara. Ovde ima za svakog ponešto. Najveća gužva je tamo gde je najjeftinije. Komad polovne garderobe prodaje se po 50 dinara, a cene novih stvari niže su nego u prodavnici. Ja sam kupio što je supruga naručila. 3 varijače. Platežna moć je malo drugačija, ljudi onda ne mogu da kupuju toliko. Tako je od početka 20. veka. Dođu ovde mnogi da vide, budu viđeni, da prodaju kupe, zabave se i opuste. Ima svega sa svih strana. Svi dođu, prođu, vide i tako. Dolazim specijalno iz Zaosije radi Šabačkog vašara. Tradicija trgovina i zabava ovde su i danju i noću, pa tih dana Šabac živi na poseban način. Ovde se sprema roštilj, peku jaganjci i prasići. Prodajemo pečenje, roštilj, svadarski kupus, mučkalicu, pasulj, čorbast, gulašt, čorba. Ja sve ovde spremate? Sve ovde spremamo na licu mesta. Čuli smo i ranije za Šabački vašar, ali prvi put smo u Šapcu i za sada je dobro, vidjet ćemo nadalje kako će biti. Retko se ko sa Šabačkog vašara vraća praznih ruku. Ponekad je dovoljna i neka poslastica poput Četinalve ili Liciderskog srca. Od prababe moje smo nasledili, tako da... Zadržao onaj običaj da momci kupuju devojkama? Srce? Pa jeste, uglavnom zadržao se, jeste. Za one koji nisu stigli da dođu, ima vremena, jer Šabački vašar trajaće bar još 3 dana.